Nastavljamo jutarnji program sa devojkama koje podižu stupove. Možemo tako? Može. Dobro jutro i dobrodošli. Jovana Barać je sa nama i Milica Perović. Petrović. Dobro jutro. Dobro jutro. Šta vam to piše na majicama? Obnovimo sebe, podignimo stupove. Obnovimo sebe, podignemo stupove. Pa kakve vi to stupove? Tako mlade? To je zapravo misionarska akcija koja se tiče kako, mislim, predstavlja zajedničko ime za sve neke aktivnosti koje se dešavaju i u vezi su kako same obnove manastira Đurđevi stupovi u Starom Rasu kod Novog Pazara, tako i za duhovno prosvetljenje srpskog pravoslavnog naroda. Mi se trudimo da akcenat stavimo na taj prvi deo poruke obnovimo sebe, što znači da duhovno uzdižemo, da se trudimo da duhovno uzdižemo sebe i da napredujemo kako kroz molitvu, post, redno bogosluženje, tako i kroz ljubav i toleranciju. Pretpostavljam da obi studirate bogosloviju. Ne. Kako onda tako dve lepe devojke da se u toj meri posvete nečemu duhovnom, što pritom nije iz njihovog rodnog kraja, pretpostavljam? Pa dobro, kada se negde prepozna cilj akcije, kada se vidi zapravo šta je cilj akcije, a to je da podstiče na te neke vrednosti koje su važne danas, kao što su ljubav, tolerancija, okretanje ka svom bližnjem. Čini mi se da toga negde danas fali. Pa to je stvar vaspitanja ili stvar akcije? Pa kod mene stvar vaspitanja. Ko je tebe vaspitao tako i uveo u sve to da ti poznaješ u toj meri pre svega istoriju našeg naroda da bi došla do onoga šta je ugroženo? Konkretno moj otac. Otac. I onda je povukao sa sobom i mamu i sestre, tako da smo svi porodično nekako u tome od rođenja. Kakve su to akcije da vi, dakle, druge crkve za razliku od naše imaju malo komercijalniji, da ne kažem agresivniji, marketinški, savremeniji pristup mladim ljudima, na koji naša religija, sa druge strane, prilično stroga po tom pitanju, kakva i treba da bude, govorimo o moralu, kako onda uspevate da priđete mladim ljudima kojima je ovo pre svega namenjeno? Znači, ne ljudima sa kojima se vi već družite, za njih ne brinemo, to su dobre deca, nego ovim drugima. Pa, ajde, evo ja ću. Pa, ono što je mene lično negde privuklo kod ove akcije jeste muzika. Muzika? Tako je, zato što muzika je negde, čini mi se, presudni faktor u ovoj akciji. To su te pesme i spotovi koje radimo i na taj način, dakle, privlačimo mlade ljudi. Jer čini mi se da danas nekako sve što nije u medijima, otprilike kao da ne postoji. Tako da, eto, mi se na taj način trudimo da kroz muziku, kroz pravljanje pesama, eto, privučemo ljude prosto. I ti si isto u tom pravcu krenula, u pravcu muzike. Jeste. Ljudi se vraćaju ti starim vrednostima. Prošlo je vreme onog šunda u najgore mogućem smislu kada je bilo 90% okupacije. Vraćaju se starim zvukovima na različite načine. I kada je u pitanju narodna, izvorna i bilo koja, pa čak i rock muzika je doživjela da se vraća unazad onom gitarskom, osnovnom, elementarnom smislu. Koji procenat mladih se kod vas raspituje kako da bude deo ove priče kada je u pitanju duhovna muzika? Pa sve je veći procenat. Sve je u posljednje vreme. Jesu svi dobrodošli ili je neophodan neki klasičan talent? Ne, uvek su svi dobrodošli. Za svakog može se nađe poneka uloga. I kako to funkcioniše? Gde se vi nalazite? Vi morate da imate neke svoje prostorije. Kako se organizujete? Naravno, pa recimo postoji pevnica Stupovi u Beogradu, postoji u Novom Pazaru, u Raški, zapravo širom Srbije. Tako da mladi mogu da se u svom gradu prosto okupe i eto da... I da očekuju šta? Ko će njima pomoći? Ipak je to jedan deo koji nije tako blizak. Ipak je to jedan segment kome vi vidimo ovde najaktuelnija lica naše današnje muzičke scene i oni onako srčano učestvuju u promociji ovoga čime se vi bavite. Ali evo jedan čovek mladi koji sada gleda ovo, kome onda se javi, kako onda postane deo ove fenomenalne priče? Pa ovaj spot koji nosi naziv Hristov rođendan okačen je već na YouTube-u i ispod u opisu mogu da se nađu liste imena sa humanitarnim brojevima gde se ljudi mogu odazvati, svi dobri ljudi koji naravno žele da pomognu, jer u stvari to je jedan od naših glavnih ciljeva da se odazovu što većem broju i da pomognu osiromašenoj i oboleloj deci, tako da su tu postavljeni humanitarni brojevi gde ljudi mogu pozvati i odazvati se. Sjajno. I to muzikom. Muzikom do onoga što je suštinski najduhovnije i najvažnije u našem društvu. Koliko vas ima u organizaciji? Zaista ne znam tačan broj, ali mnogo. Kako se povezujete recimo sa Pazarom, sa ostalim krajevima Srbije? Pa uvek su tu društvene mreže, preko mailova, kontakt telefona, pravimo zajedničke koncerte, recimo
Skoro je bila promocija 4. albuma za Voli Voli u hramu Svetog Save, tako da se eto okupimo iz svih gradova, naravno ko je u mogućnosti da dođe, ko nije dođe neki drugi put, tako da se uvek na nekim tim koncertima okupljamo i stvarno napravimo lepu proslavu. Da se neko bavi duhovnom muzikom, sigurno da mora da bude pod nadzorom sveštenstva ili bar u saradnji sa sveštenstvom. Kako to izgleda kod vas? Pa dobro, mislim, mora da bude, ali nekako uvek u organizaciji su ljudi koji se, kako kažem, bave muzikom. Evo recimo, ja sam završila Fakultet muzičke umetnosti, odsek etnomuzikologija, tako da uvek su tu negde ljudi koji znaju prosto šta rade i tako se negde delimo. Neko je za organizaciju, neko je za pevnicu stupovi, neko je za muzički sastav stupovi, tako da uvek postoje, tako kažem, ti segmenti. Ti si završila etnomuzikologiju, a ti? Ja nisam ništa, ja se više ovako iz hobija. Iz duhovne potrebe. I kakva je reakcija u tvojoj sredini na tako nešto? Pa, prijatno. Dobro, sve je lepo. Jasno. Da li možemo sada da pozovemo? Imate neke od tih brojeva ili... Pa, okačeno je sve na YouTube-u, tako da mogu da ukucaju link samo ili naziv spota i izaći će ime. Tako, ova pesma, zapravo Hristov rođendan, je negde posvećena bolesnoj deci i onima koji su u nemaštini, tako da u spotu postoji mnogo brojeva telefona na koje gledalci mogu da pošalju SMS poruku, da je to i na taj način pomognemo i ljudima koji su, da kažem, u tim problemima i da njima nekako ulepšamo ovaj praznik. Najveći koncert do sad i planovi? Za u buduće? Planovi, pa evo promocija ove božićne pesme, Hristov rođendan, i evo da najavimo koncert u Novom Pazaru. To je tradicionalni božićni koncert, održat će se 8. januara, tako da... A gde? U Novom Pazaru. To su znači domovi kulturi ili vam se otvaraju manastirska vrata? Oba. I jedno i drugo? I jedno i drugo, ali koncerti su uglavnom u domovima kulture, tamo gde mogu, mada naravno i u hramovima. Sigurno sam da je posjećenost velika. Ljudi pronalaze razne načine da pomognu. Nekada je to i najjednostavnije, jeste SMS-om, ali koliko su posjećeni sami koncerti? Pa dosta. Gde je najviše? Gde je najviše odziv? Često pominjete Novi Pazar, ali tamo je interesovanje najveće? Pa jeste, zato što su Đurđevi stupovi se tamo nalaze kod Novog Pazara i zbog toga je tamo. A Beograd kako reaguje? Kako neko iz centra? Koliko se smatra prozvanim kada se pomenu Đurđevi stupovi? Beograd sjajno reaguje, evo baš mogu da kažem nekako taj doživljaj sa te promocije u hramu Svetog Save. Verujte mi da je toliko ljudi bilo da kripta je zaista bila prepuna i čak eto, bilo je dosta i medija koji su to želili da isprate, tako da to je nešto što nam mnogo znači. I šta vam još znači? Koliko se, moram da pomenem ovo sistemstvo, sad ste rekli kripta, to je ipak jedna od najakustičnijih oblika sale, pa i vi negde najbolje zvučite. U kojoj meri ste i vi naklonjeni više tome nego domovima kulture, bilo koja kripta, jel? Da, pa dobro. Akustika, čisto pričamo o akustici. Jeste, pošto se tiče akustike, svakako da je hram negde, to je neka prirodna akustika i prosto uvek lepo zvučite. Opet u domovima kulture je potrebna, kako kažem, malo bolja organizacija što se tiče ozvučenja, mikrofona. Ali, eto, hramovi svakako je negde i vama je lepše kada pevate u hramu duhovnu muziku. Da pozovemo, dakle, promocija Novi Pazar. Tako je, Novi Pazar, 8. januar, božićni koncert i eto, da poželimo svima srećan Božić. I da dočekamo uz najradosniji hrišćanski pozdrav, mir Božić. I uz pesmu Hristov rođendan. Hvala vam. Hvala vam i na tome što radite. Hvala vam što ste bili gosti Happy televizije u nastavku jutarnjeg programa.